Pa mi smo uočili taj problem kada su nam signalizirali direktori škola, mada sam ja upravo na njih i ljut što nisu izvršili predikciju problema i nije do toga trebalo da dođe, da su nam na vreme poslali zahtevi i obračune da moramo da plaćamo prevoz. Kada smo mi u 2016. godini ustanovili u budžetu poziciju za plaćanje prevoza radnika, onda su se neki setili da smo to trebali da radimo i u proteklim godinama i krenulo su neke tužbe, što je takođe po meni nekorektno jer ljudi tuže školu u kojoj rade i prete da se ta škola blokira, da im se blokira račun i da nemaju za struju, telefon, kredu, ali očigledno mnoge prosvetne radnike to ne interesuje. To je neki odnos sada tih prosvetnih radnika prema školi u kojoj posluju i rade. Mi nismo hteli da budemo ne fair i da prema onima koji nisu tužili da budu oštećeni. Zato smo insistirali kod direktora svih škola i osnovnih i srednjih da naprave poravnanje sa svojim zaposlenim radnicima, da nam jasno kažu koliko je to novca i da pokušamo to da odvojimo novac i da to isplatimo. Tako da će naš predlog biti da odbornici usvoje rebalans i da svim radnicima sa kojima je postignuto poravnanje i koji nisu tužili, glavnica duga bude isplaćena do kraja ove godine, dakle pred novu godinu ili polovinom decembra. Za to će nam biti potrebno nekde oko 43-4 miliona dinara. Prosečan dug prema zaposlenima u školama između 50 i 55 hiljada dinara, govorimo o prosečnom dugu, i to ćemo mi isplatiti jednokratno. Broj ljudi koji će dobiti tu novčanu nadoknadu je između 700 i 800, kažem namerno između 700 i 800, jer je tu negde stotinak tužilo i ti koji su tužili neće biti sada isplaćeni, nego će biti isplaćivani po tužbama. Dakle, onako kako tužbe pristižu, tako će oni biti isplaćivani, a ovi ljudi će biti jednokratno u celini isplaćeni. Ja naravno nemam ništa protiv posla advokata, međutim dobio sam informaciju da recimo radnik kome se duguje 28.000, samo advokat će uzeti više hiljada više u odnosu na to. Što pa skupljuje i neka razlika je od 10-15 miliona, kako vi to često kažete, jedan put da se asfaltira. Nažalost, prosvetni radnici su tako odlučili taj deo koji je tužio. Mogu da kažem da ipak mnogo, mnogo veći broj ljudi koji nisu tužili i njima hvala, a sa naše strane se pokazuje ozbiljnost da oni neće biti oštećeni, nego ćemo postignuti poravnanje. O advokatima i advokatskim troškovima ne bih da pričam, ali su oni jedni od podstrekača tužbi. To je moja ilustracija. To je sigurno.